Jesi me zaboravila? Ne. A? Ne, nisam te. Kako beše, Kriste? A? Ne, tako beben se zove. Kako se zoveš? Kristina. Kako beše? Kristina, pa da. O, stakla, puno. Ne stavljaj to u usta. Idi zovi, ko ima kući? Mama, tata. Ajde, brzo. Ne u usta to da stavljaš. Kristina, idi zovi kuće da izađu. Kaži čika Neša zove, ostavi ta stakla. Šta radiš ti? Igraš se, nemoj to da diraš. Stakla. Dođi kod mene da te vidim. Dođi. A? Dođi. Kako se zvaš ti? Ne. A? Mora da je ostavite, treba nešto da unesemo. Ima li neka muška glava veća? Ima, supruk spava, samo što je došao od posla. E pa mora ga budimo. Ajde, doneo sam nešto ovamo za vas. Maš. A ja? Gledaj, Bobi. Ja? A, ti si tu. Ćao, gde si? Ali... Kako ste? A, dobro, kako si ti? Evo ja, vidiš li? Šta? Ja? Ja sam pitao u školi, kaže da ideš povremeno. A ima kritiku i me neki kažu da ne idu u školu. Idu. Ili ideš u školu? Ide. Da, ide. A ti ideš u vrtić? U vrtić? Da. A? Ide. Gde beše? Ti u Sveti Savu? U Duša Radović. U Duša Radović. Šesti razred. Aha, a ko ide u Sveti Savu? Ona, Aleksandra i ona. Ajde, dođi ovamo. Gospođa. Dobar dan. Dobar dan. Evo nešto smo im doneli. Ovo je teško, to ti ne možeš. Idi zovi, budi tato. Pa mogu, mogu. To je teško. Uj, ovo je teško. Pa, možeš li ja? Da, ja ću. Evo. Ne možeš, ne mora nju da odneseš. Ajde. Ajde ti, ko je to? Ajde. Ja ću to. Ajde. Ajde. A ti samo sa nama. Jel te teško, ostavi. Ne, ne, nemoj da diraš kad odnesemo tamo. Zdravo. E, teško je, uzmi. Ovo je teško.